Dobar dan svima. Ja ću u ime organizatora da se zahvalim svima koji su došli da izlože banice svoje, naravno i posetilcima, ali ja mislim da svi dugujemo zahvalnosti Zoranu Pejčiću koji je pre 4-5 godina predložio da se ovde na ovom mestu organizuje ova manifestacija i kao što vidimo sada već peta po redu više nego uspešna. Izgleda da se kiša dobro ispadala te 63. godine pa sada greje sunce i više nego što je uobičajeno za ovaj period godine, ali hvala Bogu da je tako, inače bi ne znam kako se i koliko okupili. Ja želim zaista da čestam svakoj mesnoj zajednici koja ima neku svoju ideju i okuplja ljude. Mesna zajednica Novi Zavoj je vrlo dobro organizovana, što se vidi i na prvi pogled, i po uređenju, i po organizaciji. Ali ono što je za mene zanimljivo, što smo za ovih nekoliko desetina godina u Pirotu odrasli, i neću sada da govorim o infrastrukturi, sportu, halama, bazenu, nego upravo o manifestacijama po mesnim zajednicama. Imamo ovakve slične manifestacije i u Krupcu, i u Temskoj, i u Izvoru, i u Poljskoj Žani, evo i u Novom Zavoju, i to je za svaku pohvalu. Lokalna samuprava stoji za ovakvih manifestacija i u budući će stajati, a vama želim da ste što je moguće bolje i dalje organizovani, da se družite, da zaboravimo na probleme i svakodnevne probleme koje imamo svi u kući, nego da kroz ovakvu zajedničku organizaciju obnovimo tradiciju i hvala vam što ste doveli puno dece. Deca treba da uče i obnovljaju tradiciju kakva je nekad bila i mislim da su svi pobednici, vidim da smo stigli do brojke 100, čujem da je interesovanje bilo mnogo veće, neka sudije i žiri odradi svoj formalni deo posla, ali za mene svi koji su ovde su pobednici. Hvala vam.